Dragomire! Dragi! Desi dragi! Desi dragče! Imaš root lab i širenje. Mnogo ga pojačavaš. Root lab i širenje imaš. A? Ja jedam root lab i širenje. Koje ima? Root lab i širenje jedam. Aha, baba gde je? Ne znam isu. Ili u... Možda je gore otišla. Nije gore, nije gore. Ne znam isu kod čima. Možda je u kupatu. Babo! Ili u sobu, ili je napolje. Babo! Napolje je sigurno. U što neko kuću u dvorište, žuto? Ha? Žuto neko kuću ušlo u dvorište. Pa iskarao je. Neće, ne reaguje na mene. Edo moje... Mene zajebavaš ti. Ne, ozim. Ne, stvarno. A jebi ga. Ajde, treba mi babo da nastavimo da ti napravimo melem. Pa će da ovdje sedi. Ej, mnogo se skita baba. Pa ne znam kod je iskočila. Mnogo se skita na to. Kući se ne svraća. A da je u sobu? Ma nema gud da rem sedim da vidim, ajde. Nema ni B od babu. Bako! Ne li sereš? Ne mogu. Pa gde možda bi? Zdravo, bako! Pa gde si, bako? Šta si ladna? Samo sam namješćala stavu piću krvu. Ajmo da nastavimo lek da napravimo za deku. Čekaj, da. Mamo, izlečimo nogče. Ajde, zajebavaj. A? A ne te zajebava što? Kaži mu, babo. Pušti ga da ja ovdje uravotim pa posle. Vidiš, će te tepa. I treba da te tepa. Ima uvek. Treba. U koliko si se probudio ujutru? Jutros? Štivo ovaj šerpa je vrni. Koliko si se probudio jutros? Riberi ga, u pola sam se sedinje. U? U pola sam se sedinje. I ne greš rakiju? Pa legaje bi ga kliče. A ne greš rakiju? Lošo sam spaja noga me zajebava. Jutro sam zadremio. Nastavljamo. Koja je to voda beše? Četvrta? Četvrta. Kaj ti pravimo, dedo? Muda od ovcu. A? Ej. Ja Kojemu je? Kojemu je, bobo? Pa, pa ti lo, znaš kad ga fatim lutki njega. Baba pravi lek da me leči. Novo. Lečim te ja, da li si ti mene leči, a ja tebe lečim. Da ne da Bog da to leči. Pa ja da sam... Bude, da budeš zdrava. Ja sam mjesec dana tu legala crno ko katran, ti mene si ni pogledaje. Ej, bati, takvog muškarca. Je tako je. Ostaj imaš bumbulene kao na nogu. A to je. Ha. To je mrtva kost. Ha? To je mrtva kost. Kako je mrtva kost? A to je tako slik. Kad ne znaš i ti... Božno mu si u... Ej, babo, svi pišu komentari da si u pravu. Da je u devet vode. Aaaa! Pa ja sam za decu to radila. Kažu da si pametna. Pa da sam pametna, da bome. Ovo je Petra. Ti da si pametna ne bi se dala za dedu. Pa ja... Ona je bila takav. A ko još da kaže da je sad loš? Pa nije loš nego... Ja sam bio vredan dečko. Znaš šta je vredno. A sad pada po dvorište pijan. Klizo je bilo. Više klizo, to ja juče to sinu će da padnem. Pa nema mozak. Za malo. I to novolicku sam se samo... Dobro, ali ona smotana nekako, a ti si čvrst. Ti si jedino ovaj, ti si jedino smotan kad si pijan. Znači ti sve izmisliš samo da ne kažeš da si bio pijan. Ne, nije. Ja znam da nije bio pijan. Ja znam, za moje 56 godine on je 5x6 da se napije, da je pijan. E, to da ti kažeš. Ti misliš u smislu da je letva. Da je pijan, da. Naravno da on legne. On inače svaki drugi dan pijan. Da legne. A što pivne ovako je po čašu 2-3, to nije pijan ga sine. Dovoljno da... Onda da Borko što je bio pijan,
Napije se pa po cel dan lega i samo baja, bljan, bljan. To je letva, a on je, znaš da ukrsti Soči pa krene da lupeta gluposti. To je isto pijan, samo to nije mnogo pijan. Staj spremio nogicu da mu namažemo. No, ja sam ga mogla. Koja je to voda, peta? Peta, boli me ruka. Još 5-16 vode, a? Idi bre pa ti u pičku materiju, još 5-16 vode. Dedo, kako ćeš ti da primeniš ovaj melem? Nemam pojma. O? Otkud znam. Kude će ga namažeš? Na muda. Pa ne biraš me na koje će ga namažeš, pa kude ga boli? Pa koje ga boli? Koje ti boli? A, dedo? Noga. A? Povređena noga. Povređena noga me boli! Tebe tvoja žena ne voli. To si me zajebao tamo, najvom si tu lijepo sam. Ehej, ja li sam kriv sad? Treba se povučevo, nije najvom i sad samo ja... Koje sam bre ja kriv, on suši onaj koski od šljive 3 mjeseca već. I suši na moje. Treba se rasprostredili, ja nemam podijek. To ti si gizaj balonde na sred dvorište. Ti si sam sebi kriv, što sad lupaš da sam ti ja kriv? Kriva ti je... Pa niko ne je taj da ga pipne. Kriva ti je kapka. Sve ja i on smo to uradili. I cedili i protresli i sve namestili na... Ali pade džerima kiša i prevali. To je glupost, ta obična, te koske. Koje to možda te zgreje ništa? To je zgori za brzinski. Koja je to voda sad? Druga? Sedma. A? Sedma. Sedmesta. Ne se malo umuhri. Voda, voda ne je. I to ovo, mlabog... Sada sam vodu spravo. Mlabog namrštenog... povređenog čovjeka. Dedo? Ma je mi. Kad ima da bude ono, mora bi. Kaj? Kad ima da bude ono... A i tebe ću ti u nos stavljam da ne kiješ. To ću ja prihvatim. A te prihvatiš? Baš sam to razmišljao. Pa ja bi sreo istoriju od povraćanja. Pa ja neki munem kilo, no te se malko turi samo nose da zavodi i lepota Božja, nema, ima da diš, a nema da kiješ. Ma nema ništa. Kijem, svaki dan kijem, koliko već ima, 2 godine. Svaki dan kijem i ne znam šta mi je. Ali nije, ja imam devijaciju nosa, možda me to zabava. Imaš crvi u nos. A? Imaš crvi u nos. Crvi imam u nos. Da. Koja je sad to voda, babo? Osma. U koliko vode dedo ide? U devet. Devet. A? Devet. U devet! Vode. Pravi melem da mi leči nogu. A mora i da kusneš jednu kašičku? Da, veće, kusam. I mora se kusne ozmina? Ne, mi sreva, ne su loša. Ne, mora da podmažeš. Jeste, mora da su. Ti će me učiš. Mene. Ja sam star kurija gore, ej, za to je. Zajebo si se ti. A što vi kao baba zna, a? Ti se baba zna, nema pojma. Nema pojma. Kaj? Nema pojma. Zašto ono nemam pojma? Slaži mi. Pa nemam pojma. Ne, on što vika. Koje će bude i kako će bude? Ne, on što vika. Kako će bude? Pa će namažen ovu i to. I kako ćeš da držiš to? To će hoći, čečen iz nogu. Majs. A čekaj babo, što se pere u... ovaj, što se pere mast? Što se pere? Pa prepira se, ne znam zbog čega da...
iskoči na jednom šta, neke... Bakcile. Kje? Bakcile da izađe. Hoće li? Kada vidno, nije to da sad... Nije, ja cijelno nešto. Da je završeno, babo? Da. Gledaj kakav je, bela. A što me ne tere tu da povraćam? Čekaj, stani. Vidiš čekaj, umeši da ukoči ruku. Pa neće trčati mi se ruka. Vidiš kakav šta ti, je. Šta ti igra rukče? Pa igra, ne, živci. Eto, živci? To je sine. Daj mu malo nek kusne, ajde. Ne, sad to je kusa, to se samo maže i na galami. Kusnuo li bi ovo? A? Pitam te. To je preperen mast i šta mu fa... A, ako smeš lisni ga, da vidim. E. Ajde. A, ne. Ne. Glupa ne jedan glup. U šta se... Glup, kao, Bože me proste, najrabota. Koliko je? Ma šta, a za koje ti taj najlon tu, deda? Plast. Kako beše? Bata plast. Bata plast. Džak. A za koje ti služi taj džak? Za koje služi taj džak, deda? Da me umaže tjebe. Digni nogu. Bata. Ona mu pušu tela noga, deda, to ona i gangrena. Bata, zdeš muda. Ja te jebe. Si razumao? Ne. E, tako je. Ne, stavi više. A ti mene da učiš? Samo toliko malo. Turi nogu i ništa. Deda, da te pitam, stani, što nemaš ti dlake na noge? Vozeći bicikl se omitilo. Pa kada si ti zadnji put vozio bicikl? Pa on koliko naramutujiš ja. Koje ti od mladost nemaš dlake na noge? Pa vrteći i od pantalone se očečkalo. Pa ti kakve ste pantalone nosio? A? Kakve ste to pantalone? Pantalone. Ej, zglob mu dole namaži. O, babo. Ona viš kakva mu je neka koža, ovaj... Tvrda, oštra neka. Pazi da se nisi češ, babo. Ne, ne, moj. Od peta voću, a od ovo ne. Tu ime taj koska voli u pičkovaći. Kad sam se kliznuje, vaknuje sam. A treba ja ti tu snimi i vi mutali ste toliko. Da li ja ću sanjam kude će on padne. Da li mogla da stane na nogu. I sad, koliko treba vreme da prođe? Upije li to kože ili ne? Pa će upivat će... Či tužiš krpu, neću? Ne, ne znam tako. Dedo, lečimo ti nogu, a? Tretmani imaš opasni. Lečimo, ve. Opasni ti tretmani. Krpu? Krpu ne, tamo. Koju? Tamo. Dobra, aj, tu i ne more se. A ja znam, koju mi pričaš, kako odan. I koliko se može sad čuva ta mast dugo? U frižider i ono, i može, koliko hoćeš, to se ne kvari. Stavi se u frižider i... Ajde, nek ti prolazi noga. Da hoće ovo... Pa će idemo da igramo futbol. Pa će da hoće tvoje sine ovo... Ovo je baja kad biš usnuo da futbol. Ajde, čao. Čao. Kako? Subscribe-ujte. Subscribe-ujte. Stup. Nikako da ga zapamim. Stup. Stup, strajkujte. I lajkujte. Ćao. Stup, strajkujte i lajkujte. Ćao. Ćao.